Ćao svima, drago mi je da se vidimo ponovo. Pre malo više od godinu dana na istom ovom mestu smo predstavili i Prime Evo model bicikla, a ovog puta predstavljamo njihov unapređeni model Evo R. Dakle, pred nama je evolutivna verzija modela Evo, koja se sada zove Evo R, napravljena za 2020. odnosno 2021. godinu. E-Prime, domaći proizvođač, to smo već rekli. Koje su glavne karakteristike? Nosio 110 kg. Motor se nalazi i dalje u zadnjoj osovini, ovde, i snage je 250 W. A što se tiče baterije, koja je promenjena pozicija i sad se ovde nalazi, malo više ćemo o tome kasnije, karakteristike su 36 V, 380 Wh i neki optimalan domet 70 km. Pošto smo započeli sa upoređivanjem novog modela R u odnosu na prošlogodišnju, hajde da kažemo koje su dalje glavne razlike. Najpre, ovo je optimizovani model po pitanju prevashodno težine, 21 kg spram nekih 25 kg, što se osjeća i što je na ukupnu masu poprilično velika razlika. Druga stvar, koja se možda nekome neće svideti, ali u principu to je optimizovano i prilagođeno inostranim tržištima, a uskoro će biti, pretpostavljam, i kod nas donesen zakon. Dakle, na prošlogodišnjem modelu ste imali ovde jednu posebnu ručicu kojom ste mogli da dodajete gaz bez da vrtite pedale, a ovog puta je izostala ta ručica i, kažem, pretpostavljam da će ubrzo i kod nas biti ograničeno da elektroasistencija radi samo do brzine od 25 km na čas, što je i ovde slučaj. Dakle, do brzine od 25 km na čas imate elektroasistenciju i zaista vam pomaže, vrlo vam je lako da vozite biciklu, ne osjećate prosto teren, a preko brzine od 25 km na čas ste prepušteni sami sebi, dakle onoliko brzo koliko i snažno okrećete pedale i u zavisnosti od menjača i brzine u kojoj ste podesili, toliko ćete brzo ići. Od ostalih noviteta, to je položaj baterije, kao što smo već napomenuli. Zatim, u odnosu na prošlogodišnji model, nema ovaj dodatni ovde nosač, ali se svakako može ugraditi kao i na svakoj bicikli. Displej je manji, ali ja mislim da je to sasvim ok, zapravo čak i manje smeta. Tu su vam i dalje sve informacije koje trebate da imate. Dakle, stanje napunjenosti baterije, brzina, ukupno pređenih kilometara i tako dalje. Ono što pohvaljujemo zaista da su ne samo disk kočnice, nego su hidraulične i napred i pozadi. I naravno menjač brzina, 8 brzina, zupčanici su samo na zadnjem točku. Dakle, sve u vezi nove pozicije baterije je ok, osim možda malo kada treba da izvučete bateriju i da odnesete u stan da je napunite, zato što samo izvlačenje ovako baterije, vidite, ne može zapravo da izađe. Onda morate da skinete sedište. Nisam znao da je ova šipka ovoliko dugačka. I tek onda možete da izvučete bateriju i odnesete je, napunite je najnormalnije. Pretpostavljam da ovo ukoliko ponovite ovu radnju nekoliko puta, u principu ćete se navići i da to u suštini neće biti problem, ali eto, ukoliko bi E-Prime mogao nađe još malo bolje rešenje za ovu varijantu u nekoj novijoj verziji, bilo bi to, ja mislim, odlično.
Provozali smo se malo po Novom Beogradu, utisci su sjajni. Najprije ono što moram da zapazim da je ovo vrlo utrgnut, da tako kažem, model. Od prilike imate osjećaj zaista kao da ste ušli u novi automobil. Dakle, preko neravnina ide prilično lepo, bez obzira što nema aktivno ogibljenje, u principu mekanje, a opet s druge strane ne čuje se ništa, ništa ne klapara, ništa se ne vibrira, tako da zaista jako ugodna vožnja. Elektroasistencija dolazi do izražaja, naročito je li tako na uzbrdici. Videli ste otprilike bez previše muke smo negde došli do nekih otprilike 20 km na sat. Odmah kada kažem i u vezi toga što na ovoj verziji nedostaje onaj, da tako kažem, deo koji možete davati gas nezavisno od okretanja pedale koji je bio na prethodnom modelu. U principu to zaista nije neophodno. Najpre i zbog bezbednosti, jer slično kao i sa električnim trotinetima, ukoliko po trotoaru idete jako brzo, to može biti opasno za pešake naročito, ali i za vas. Takođe, na kolovozu, bez obzira što možda i možete, što biste možda i mogli da postignete veću brzinu, vi ste i dalje inferiorniji u odnosu na ostali saobraćaj. Tako da je 25 km čas u stvari prava mera. Međutim, elektroasistencija vam daje upravo ono što vam je najneophodnije, dakle, vožnja po uzbrdici, gde bi bez elektroasistencije zaista išlo prilično teško, i takođe u režimu kreni stani, najteže u principu kod bicikla je isto kretanje, znači iz mesta. Tu već posle jednog okretaja pedale uključuje se elektroasistencija i vi zapravo vrlo lako krećete bez pomuke. Tako da sve u svemu ovo je prava mera za ovaj vid, to je za ovaj tip bicikla koji se u principu može svrstati u gradske bicikle. Već smo rekli, dakle, gradski bicikl nije namenjen za jurcanje, nije u principu previše zgodan za suviše dugu vožnju van asfalta, međutim, za svakodnevnu upotrebu kao neki vid prevoznog sredstva u gradu mislim da je prava mera. Preporučujem da odete na sajt e-Prima, proizvodjača, i da se informišete o svim karakteristikama kao i o ceni. Generalno rekao bih da je ovo jedan zreliji proizvod u odnosu na prošlogodišnji model i toplo ga preporučujem. Nadam se da vam je ovo bilo korisno i zanimljivo. Vidimo se uskoro u narednoj emisiji. Do tada pozivam vas da se prijavite na kanal i preporučite ga prijateljima. Puno pozdrav od Elektrobalkana. Ćao, vidimo se uskoro.